Napad na Nemanju Mitrovića i njegovog oca dogodio se u večernjim satima ispred lokala na samo stotinak metara od porodične kuće. Sinoć je dobro poznata grupa albanskih mladića koja već godinama unazad pravi probleme po selu našem napala Nemanju Mitrovića i ubola ga nožem. Nemanja je pozvao oca kad je otac prišao da razdvoji decu i da odbrani svog sina i on je ubode nožem. Nakon napada strah kod meštana primetan. U neformalnom razgovoru kažu da se osjećaju sve nesigurnije i da raste zabrinutost za bezbednost dece, ali zbog izgubljenog poverenja u policiju i pravosudne organe, malobrojni prolaznici pred kamerom nisu želeli. Naš napad na Mitrovića? Ne znam, ništa ne znam. Da mogu da vas pitam samo za ovo što se daje silo sinoć? Evo sad pričamo, pojma nema života mi. Ali evo, čuli ste već da je... Sad, kad sam video kamere i ovo pe... Apsolutno, samo možemo... I šta, evo, čuli ste, znate, kako se to, mislim, nije prvi napad ovde u Babinom. Ne znam, ja tačno o ovome slučaju pojma nema. Malo da razmišlja, to možda dođe i do ubistva i ovo. Ne znam i tačno ni broj koji je napad po redu i ono što je simptomatično, to je ista grupa mladića. Očigledno da pravosudni i ostali sistemi koji su zaduženi za bezbednost ne rade svoj posao. Ispred ovog lokala gde se okupljaju mladi iz Babinog mosta i gde je Nemanja zadobio u napadu teške povrede, samo pre nekoliko meseci napadnut je i njegov mlađi brat Stefan. Ono što smo mi pokušali kao selo da na neki način kako se ranije to rešavalo, popričamo sa starijim Albancima, ali očigledno sa druge strane nije bilo dobro volja da se utiče na njihovu decu, da se to svede na jedan normalan razgovor i rešavanje problema na taj način. Dva napadača iz grupe mladih Albanaca koji su nožem nasrnuli na Mitroviće privedeni su od strane kosovske policije. Šta će dalje da bude sa njima, vidjet ćemo svi. Ali hoću da kažem da nije dovoljno da gospodin Kurti izađe na srpskom i pozove da Srbi preregistruju aut. Da bi se Srbi osjećali bezbedno i da bi Srbi na severu prihvatili neki model iz Prištine. Oni gledaju nas. Mi smo ovde i registrovali vozila, imamo kosovske lične karte i dobili smo ovo nazovi demokratiju. Mislim da međunarodna zajednica mora da obrati malo više pažnju ukoliko žele da neko poveruje u ovaj sistem koji su oni napravile, koji očigledno ne funkcioniše. U Babinom mostu živi blizu 800 Srba i u gornjem delu mesta je oko 150 Albanaca. Ovo je jedino selo, većinski naseljeno srpskim stanovništvom, koje je opstalo sa desne strane magistralnog puta na potezu od Prištine do severnog dela Kosovske Mitrovice.